Evo nas u Farming Simulatoru, odlučili smo se za snimanje s obzirom da je uzeo sam malo snimim s obzirom zato što igrali smo, a nema nemamo vozamo se bez veze. Samo malo moram napraviti pauzu. Evo nas natrag. Imali smo problema sa nešto s mobitelom, nešto nije radio kako treba. Počeo sam pričati za... Aj ti više ući preko tog multiplara, da je mogu. Ušao sam. Ja sam ušao. Planiram uzeti MUK 303, dvije prikolice, fligelove. Planiram uzeti balirku, planiram uzeti arkusinov za bale. Šta još? Kosilicu, ovu bočnu, ovu đubretaru veću. Veliki rasipar svakako. Aj ti uđi preko multiplara. I normalno ove čekaj da imam 9 metara. I normalno ova dva varštadova. 9 metara za stivijanje. Imamo stalno neki problemi. Evo ulazi. Tako da sad vidite šta vam je plan i normalno traktore bolje i zemlju. Kako je to zemlju? 20.000. Amen. Evo kad vam da konfigura jako. A ništa nemamo malo da tebi par epizodi kada bi neke partije da čak se više. Kad kupimo traktor onda idemo lagano. Puno brže radi, puno zanimljivije radi i dva traktora ipak stane neko ide. Da, onda vidio nekak program za streaming. Ovi streaming. Ovo je bilo pošto. Orat. Pa nećemo kupati kupiti. Možda i hoće nekad. Ovi plugovi su jeftiniji od onih za pripremu. Plug ti je...
Pluge 27.000, a ovo za kultiviranje je 72 i 32. Da, zavisi gdje ti izlazi. Možete se gledat malo klub, a veliki. Pa gledao sam i srednji kultivator i najveći kultivator i najveći klub. To je ono što izgledaš i kao četiri. Neku njivu, neku... Evo, za jednu. Ne znam ljudi, evo šta da vam snimam. Vozač će snimiti kako on će završi i gasim snimanje zato što dugo je upload, a mi ćemo se vozati skuplje pare. Gdje me? Završi me i znam snimati. Imamo to u epizodi, imamo to da teško se. Mislim da neće. To je čak veliki kombajn i tako jako veliki kombajn, ne vidim da hvala. Ajde, počne. Može. Šta mi? Nije tam farma. Nije tam farma. Je. Idemo sad namjerno dužim putem da... Samo da? Su za prikolicu ti. Ajde odbaci se do traktora. Ne moraš. Odvežite do traktora da imamo duže. Moramo kupiti za gnojivo. Mogu se ja poširat, mogu eto se. Ne kužim to ja. Aj moment, izađi i smanji glasnost. Hvala. Planiram da ne uzimam odmah. Planiram prvo kupiti još jedan ovaki kombajn. Da imam pa ću onda uzeti na veliki. Sad se vratim. Da, zapravo. Dobro, vrati. Pobjeda! A doj! Ajde, čekaj. Da namjestim i onda ću. Javiti. Ljudi, pozdrav.